Itrgose por aquí, Itzu. Itrgose por aquí, Itzu. Žaklina! Molim, baba. Užas, kako te majka vaspitala. Kaži, bako. Milice, zašto ti ne trgneš rakijicu? Zašto ti miniraš moju probu? Mama mi ne da da pijem. Mama ti ne da, pa ona je bezveznica, ona nema veze sa umetnošću. Ma nemoj, moja mama je poznata umetnica. Gde je poznata? Kod dilera u Francuskoj ulici. Nije mama taj diler. Ona je biznismen, ona diluje vrata, to se tako kaže. Nisam čula nikad za nju dok se Klipan nije oženio njome. Ja sam se razveo, nisam više Klipan, mislim. Moja mama je bila poznata dok ti još nisi znala šta je Esceg. Pa to su Hrvati. Molim? Pa, za Hrvate se kaže Esceg. Ćuti. Milice, čekaj da... I ti ćuti, i ti ćuti. Ja nisam znala šta je Esceg. Ja nisam znala šta je Esceg. Pa, Dragoslav, pa kaži joj, molim te. Dragoslav, već čuti kad ti kaže. Ja sam heroina modernog teatra. Mene je moja publika u Barajevu na rukama nosila. Jeste? A u Užičkoj Požezi. Ostavljena sam za počasnog poštara. PTT je bio sponsor. Ustalom, gde si ti bila kad se to učilo, a? Ustalom, kome ja to govorim? Kome ja to govorim? Zašto se ja ponižavam? Što lepo ne kažete, gospođa Bako? Mi nemamo pojma ni o čemu. Mi ne znamo ni šta je pozor, šta je teatr, šta je umetnost. I ja ću da se povučem. Ustalom, ne morate ništa ni da mi kažete. Ja to vidim po vašim očima. Pa kad ću ja? Nikad! I trebalo je odmah da mi kažete da sam nepoželjna i da tražim drugi ansambl. Što ono rekao pesnik, da krenem u susret Ivici i da me sudbina prebaci preko nje. Čekaj, mama, vidiš šta si sad napravila? Vidiš? Sine Džone, mama ti je u očajnom stanju. Ja sam očajna i verovatno mislim i na najgore. Milica, ma, ja sam dete, ja ne mogu da pijem rakiju. Milice, pa Milice, ti nisi dete, ti si sada Žaklina, Kennedy, ne trzaš ti rakijicu, trzaš Žaklina. Ako mora... Kako ako mora? Pa mora. Pa da, mora! Pa moraš. Umetnost traži žrtve. Pa Jul brine se ošišo na Nularicu da bi igrao Tita u Neretvi. A ti ne možeš da trgneš jednu rakijicu sa pokojnim predsjednikom. Ajde. I trgoše po rakijicu. Kada naiđe šofer?